Poštovani gledalci, dobroveče. Počinje emisija Aktualno i to prva u 2017. godini. Ovom prilikom želim još jednom da vam čestitam novu godinu. Želim da vam ova godina bude mnogo uspešnija od prethodne. I ove godine družimo se svakog četvrtka od 20:15 na kanalu Televizije Studentski grad i informišemo vas o svim aktualnim studentskim i kulturnim dešavanjima. Ja sam Nikola Miloradović i tokom 2017. godine bit ću vaš vodič kroz studentski život. Ukoliko ostanete sa nama do kraja emisije, evo o čemu ćemo govoriti. Za nekoliko minuta gosti emisije bit će srpski studenti najbolji na svetu u debati. Do 27. januara otvoren konkurs za stipendiranje do 850 najboljih studenata završne godine osnovnih akademskih studija i do 400 studenata završne godine master akademskih studija. Najavit ćemo i program Doma kulture Studentski grad za mesec januar. Prvi koncert Beogradske filharmonije u 2017. godini biće održan 13. januara. Akademci još jednom pokazali koliko su humani. Studenti Ekonomskog fakulteta podelili paketiće deci iz Zvečanske, a studenti psihologije delili besplatne zagrljaje u Knezu. Dok smo mi odmarali i slavili novogodišnje praznike, neki akademci su se takmičili i nizali uspehe. Studenti iz Srbije, Miloš Marjanović sa Pravnog fakulteta i Teodora Rešetar sa Filološkog fakulteta Univerziteta u Beogradu osvojili su prvo mesto na svetskom univerzitetskom debatnom prvenstvu u Holandiji u kategoriji engleski kao strani jezik. Ognjen Miladinović sa Pravnog fakulteta proglašen je za prvog najboljeg govornika u kategoriji engleski kao strani jezik. Jelisaveta Stanišić sa Visoke škole za poslovnu ekonomiju i preduzetništvo proglašena je za drugog najboljeg govornika u kategoriji engleski kao strani jezik, dok je Marjanović proglašen treći. Ovi uspešni mladi debateri su gosti emisije Aktualno. Sa mnom večeras u studiju su Teodora i Miloš. Dobroveče, dobrodošli. Želim na početku da vam čestitam ovaj uspeh koji ste ostvarili. Dobroveče, hvala. Dobroveče. Hvala na pozivu. Kako ste? Da li su se slegli utisci? Pa, jesu, mislim. I dalje smo ono, u nekoj euforiji toga što smo osvojili i dalje nam je to rekao ono, nevjerovatno, zašto ne znam da li nismo očekivali, znali smo da smo dobri, ali takav uspeh, takva medijska propraćenost i ono, rodbina koja te zove, nekako je sve tako. Dosta se piše i priča vama prethodnih dana. Da, da, to je nekako. Nismo toliko očekivali da će biti medijski propraćeno, što nam je naravno super i lepo iznenađenje sad. Teodora? Pa, da, u suštini baš smo razgovarali pre ovoga kako imam utisak kao da smo već 20 dana u Beogradu, u stvari smo samo 6. Valjda zato što se toliko stvari izdešavalo i ne znam nija, verovatno i Miloš isto išao kod rodbine i svi su mu čestitali i tako da veoma smo sređeni u suštini zbog ovoga. I lepo vam je počela ova godina. Da. A kada ste doputovali? Doputovali smo 6. tako da bukvalno pre 6 dana, što nam je malo nestvarno. Toliko se stvari izdešavalo da imam osjećaj kao da smo ovde već mesec dana u Beogradu i da je to sve se pomera mnogo brzo. Kao što sam rekao, u najavi takmičenje održano u Holandiji, pa možete nešto više o samom takmičenju da nam kažete od kada se održava, koliko studenata učestvuje, iz kojih zemalja? Da, pa ovo je već tradicionalno takmičenje, nisam sad siguran od koje godine, ali generalno održava se svake godine, već 20 godina i svake godine se održava u nekoj drugoj državi. Ove godine je bilo u ovom, kako se zove, Holandiji, prošle godine je bilo u Solunu, pa pretprošle godine u Maleziji i sve te stvari. I Srbija već poslednjih ono, dosta godina šalje ono, svoje predstavnike i ostvarujemo relativno dobre uspehe, kao što su ranije Helena i Siriđanski, koji su došli do polufinala otvorene kategorije, ja sada mi koji smo osvojili kategoriju engleski kao strani jezik. Generalno, takmičenje okuplja univerzitete iz najrazličitih krajeva sveta. Bukvalno imamo univerzitete iz Afrike, univerzitete iz Malezije, univerzitete ono, iz Velike Britanije i u suštini susreti timovi se susreću, koji imaju dve osobe, se susreću u 9 preliminarnih rundi, posle kojih se pravi presek, nova godina, i onda se objavljuje ko ide dalje u polufinale, finale, i onda svi slavimo ko je osvojio, ko nije osvojio, tužan. Ali generalno, super iskustvo da se susretne s tolikim brojem mladih ljudi iz najrazličitih univerziteta i najrazličitih krajeva sveta. Da, pa ja mislim da je bilo timova iz različitih 90 zemalja i ukupno oko 800 ljudi na samom turniru, što je baš veliki broj. I kada se to uzme u obzir, mislim da je dobro što je išlo sve na vreme, satnica je bila poštovana što se tiče rundi. Što je jako bitno kada imate gomilu nervoznih debatera koji čekaju da čuju koja će biti sledeća tema i kako su prošli u prošloj rundi. Koliko naših studenata je učestvovalo? Da li imate taj podatak?
Ja mislim da smo, mi smo slali oko 6 timova, što je znači 12 ljudi, pritom imali smo neke ljudi koji su više da volontiraju, neke ljudi koji su više da sudjeluju u suštini, 12 timova nas je predstavljalo, 6 timova nas je predstavljalo, 4 tima su prošla su taj presek, odnosno prošli su u četvrtfinale kategorije engleski kao strani jezik i mi smo prošli i u svojoj kategoriji engleski kao strani jezik. Ja. A kako izgleda samo takmičenje, kakve su propozicije? Samo takmičenje je donekle stresno, ono što jeste razlika između ta prva tri dana preliminarnih rundi je sa što u toku prva dva dana odmah dobijamo presudu i sudije nam obrazlažu zbog čega su se tako odlučili da presude i govore nam šta potencijalno možemo da popravimo da budemo bolji u ostalim rundama, dok poslednji dan, poslednje tri runde ne dobijemo presudu uopšte, tako da do same objave nemamo pojma u suštini na koliko smo poena i hoćemo li proći dalje ili ne. A teme su bile zaista različite, imali smo teme i o feminizmu i o međunarodnim odnosima i o ekonomiji, tako da mislim dobro je što smo se Miloš i ja jako dugo više meseci spremali i čitali o svim tim stvarima, tako da smo mogli za svaku temu da se snađemo, da znamo koji je konkretno problem sa kojim treba da se suočimo u toj debati. Koja je tema bila ove godine? Pa, suštinski imali smo, znači prošli smo 9 tih preliminarnih rundi u kojima smo bili bukvalno najrazličitije. Bila je tema za Južnu Koreju, da steknu nuklearno, da li treba steknu nuklearno naoružanje ili ne. U finalu smo imali temu o levičarima u Evropi, da li treba da zauzmu neke malo ekstremnije stavove. U polufinalu smo imali da li zemlje u razvoju treba da usvoje engleski jezik kao primarni jezik u školama. I to je baš bilo interesantno debatovati, odnosno da li će im to doneti komparativnu prednost. Bile su neke teme za kupovinu glasova, da li bi trebalo da dozvolimo ili ne. Tako da, bukvalno širok spektar, tema i to. A da li se plašite nekih tema da vam to baš ne dođe? Pa, suštinski, sada ne. Ranije smo se dosta plašili. Više se plašimo pozicije za određene teme, odnosno, pošto u debati postoje 4 tima, odnosno, prva vlada, prva opozicija, druga vlada, druga opozicija. Naprimjer, ako ste prva vlada ili prva opozicija, imate mnogo manje vremena da skapirate šta je tema u odnosu na kasnije timove, pogotovo ako znate malo o temi. I ako se desi da je neka tema, naprimjer, nekim međunarodnim odnosima, naprimjer, sad kad je bila Južna Koreja, kada ljudi, naprimjer, barataju, ne znaju puno o stvarima, barataju nekim, ono, lažima, nisu baš, ono, informisani, i onda vi to trebate da pobijate, pa kad, da li će sudija da kupi vašu priču ili će kupiti njihovu priču, nekako te internacionalni odnosi, teme su malo najveća tenzija možda za nas, ali ne plašimo ih se, naravno, nekako. Samo su nam najslabija možda tačka. A koliko ste vremena imali konkretno za ovu temu? Ne. Vi ste debatovali sa studentima iz Nemačke, Kine i Indonezije. Da, to je bilo finale. Da, u suštini dobili smo se u tu veliku halu gde bi trebalo da se održi finale, da sam se već malo uplašila zato što sam videla koliko je to mesto i koliko će tu ljudi biti, ali onda su nam dali temu i potpuno smo se fokusirali, imali smo 15 minuta da pripremimo svoje govore. Bili smo druga opozicija, tako smo imali malo vremena više u odnosu na druge timove da razradimo svoje argumente i mislim da je u suštini smo shvatili da je to i dobra pozicija u toj debati. Kakva je konkurencija? Dosta ljudi je učestvovalo. Pa, generalno konkurencija postaje sve bolje i bolje, u smislu što više dobrih debatera ono, napreduje, to oni rađaju sve ono, još bolje debatere zato što ih uče. Tome, tako da, generalno, ono, kriva napredovanje je sve veće, tako da konkurencija je ogromna, pogotovo što se tiče, ono, susretanja sa univerzitetima kao što su Cambridge, kao što su Oxford, kao što su neki univerziteti iz Sydney, na primjer, ili, na primjer, Malezijski univerzitet s kojim smo se susreli, Utmara, koji smo na kraju pobedili, koji su na kraju bili drugi, oni imali su drugi najviše bodova na turniru, stigli su do polufinala otvorene kategorije. Tako da, konkurencija je fenomenalna, odnosno, najbolje iskustvo jeste debatovati sa debaterima koji su najbolji na svetu, što je bukvalno jedinstvena prilika da se susretnemo s nekim iz Malezije koji će naravno doći tu, ali neće doći u Srbiju, neće doći. Tako da, velika je konkurencija, ali mislim da je to super stvar, zato što nas to čini nas da napredujemo. I vi ste bili tamo najbolji. Šta vam kažu studenti, pretpostavljam da ste razgovarali sa ostalim takmičarima, kada im kažete da dolazite iz Beograda i Srbije? Pa, mislim da u ovom trenutku već je Beogradski univerzitet izgradio određenu reputaciju, zato što smo i pre toga imali debatere koji su bili jako uspešni, posebno Helena i Siriđa koji su, eto, kao što je Miloš rekao, uspeli da se probiju do tog polufinala na svetskom u kategoriji kao maternji jezik i to je prvi put da je neki tim kojima je engleski nije maternji jezik zapravo uspeo tako daleko da logura na turniru. Onda su oni inspiracije ne samo nama, nego i timovima koji su iz drugih zemalja kojima engleski nije maternji. Koliko dobro treba da se zna engleski? Pa, prilično. Zato što, pogotovo ako debatujete protiv ljudi koji su na nivou engleskog, kao kojim je to materni jezik i sve te stvari, oni mnogo brže pričaju, oni mnogo brže mogu da iskažu stvari, vama trebaju 3 rečenice da kažete neku pointu, njima treba 1 rečenica, tako da,
treba dosta dobro da se zna engleski, ali to nije neka barijera, jednostavno to se stekne iskustvom, odnosno kroz par turnira koje se prođe, jednostavno Ognjen Miladinović koji je bio najbolji govornik je imao možda najviše problema s engleskim jezikom kada je počinjao, baš je loše znao i nije se snalazio, ali evo sada je bukvalno najbolji govornik srpske delegacije na celom turniru, što govori da jednostavno kroz iskustvo i kroz debatovanje, na primjer, sa ljudima sa britanskog, sa engleskog govornog područja, se to nekako usavrši i stekne se to neko da, ona neka profesionalna deformacija da i mi pričamo brže i da se bolje izražavamo. A koja je nagrada? Da, to da li ćemo da otkrijemo? U suštini nagrada je prestiž, odnosno to da možemo sada da se hvalimo da smo pobedili, ali svake godine budu neki trofeji, bude nešto interesantno. Ove godine organizatori su odlučili da nam poklone tanjir. Mislim, mi se nekako ne slažemo da je to baš adekvatno, odnosno neko može da jedeš sa toga. Neko, u suštini uzeli su karton i zalepili su tanjir na njega, tako da nismo baš zadovoljni pehanima koje smo dobili. Ali nema veze, bar možemo da se hvalimo, smo osvojili devetni turnir. Pa, mislim da je takođe jako korisno što sada mi kao tim, Miloš i ja, imamo reputaciju dobrog tima i da sledeći put kada budemo išli na neki turnir, ljudi neće olako da nas hvataju. Mislim, to je jako bitno za sudije koji su navikli da slušaju debatere kojima je engleski maternji jezik, jer se dešava da budu pristrasni prema njima i onda tim koji iznese isti materijal, samo sa malo gorim akcentom i malo manje, da kažemo, sofisticiranim rečima, im ne zvuči toliko ubedljivo, a u situaciji u kojoj vi imate osvojeno svetsko prvenstvo su mnogo manje šanse da će se tako nešto desiti. Vi ste se danas sastali sa ministrom prosvete, je li tako? Tako je. Da. Pa, suštinski, bilo je veoma prijatan sastanak. Mislimo da je bilo veoma konstruktivno. Oni su nam pružili, ministarstvo nam je pružilo potpunu pomoć i potpunu saradnju. Rekli su da su spremni i voljni da rade sa nama na različitim projektima koje bi mi predložili, odnosno pričali smo o nekom nacionalnom takmičenju za debatu koji mi potpuno podržavamo, odnosno da uključimo sve više gradova u debatu i sve te stvari, zato što trenutno debata se generalno bavi, centar debate je trenutno Beograd, zato što otvorena komunikacija i mi funkcionišemo najviše tu, ali naš cilj jeste da se proširimo na većinu gradova u Srbiji, zato što mislimo da je debata baš jedan vid, najbolji vid da dođe neke i političke promjene, da dođe do ono kao promjene u kritičkoj misli ljudi, tako da ministarstvo nam je pružilo potpunu pomoć kod toga i mi smo im zahvalni za to, tako da nadam se na budućoj saradnji, bio je veoma prijatan razgovor, tako da. Nadam se da ćete dobiti punu podršku i od ministarstva i od svih čelnih ljudi. Koliko dugo traju pripreme? Rekli ste da se dugo pripremate. Koliko ste se konkretno pripremili sad za ovo takmičenje u Holandiji? Pa, Miloš i ja smo, ja mislim, negde u martu počeli da debatujemo zajedno i već tad smo krenuli da idemo neke turnire međunarodne zajedno. No i to je, mislim, ono što je ključno kao priprema. Prosto ne možete se spremati za svetsko da niste otišli na nijedan turnir i susretli se sa drugim dobrim timovima. A konkretno, ja mislim, nekoliko mjeseci da smo već počeli da se nalazimo tako jednom ili dva put nedeljno, da čitamo, dolazili su stari debateri iz otvorene komunikacije da nam pomažu, da slušaju naše govore, da nas ispravljaju i baš smo im zahvalili na tome, zato što prosto da nije bilo svega toga, mi ne bismo bili ovdje. I da vam daju teme, da vežbate. Da vežbamo. Šta vam najteže pada tokom pripreme, a šta tokom takmičenja? Da li ima treme? Kako se borite sa tremom? Pa, suštinski, trema se probija jednostavno iskustvom. Naše prvo takmičenje koje smo imali, gde smo prošli, na primjer, u finale, to je bilo u Klužu u Rumuniji. Tu smo baš imali tremu, odnosno baš se videlo da mi je bilo baš neprijatno. Bilo je, ne znam, 500-600 ljudi u nekom njihovom velikom pozorištu ili amfiteatru, ne znam šta je već bilo. Ali sada već je to drugačije, odnosno sada je, na primjer, bio mnogo veći teatar, mnogo veći i mnogo više ljudi. Nekako nisam imao tremu, nekako bio sam totalno fokusiran da u ovom trenutku moram da pobedim, da u ovom trenutku moram se fokusiran na sudije, na tim preko puta sebe. Mislim da je trema možda najveća zapravo pred prvu rundu turnira, zato tad još nisam siguran da li sam možda ispao iz forme ili nisam. Ali mislim da se i to lako probije, tako da to se probije iskustvom. Ali jednostavno mislim da je trema nešto što je veoma prolazna stvar i što te debata nauči da pobediš. Teodora? Da, mislim, ja se sećam se od prvog polufinala kada sam tek počela da debatujem. Možda nekih mjesec dana sam tek bila u debati i meni su se ruke bukvalno tresle kada sam izašla da govorim pred ljude. Ali kako je vreme odmicalo, to stvarno postaje sve manji i manji problem da prosto u trenutku kada počinje debata, vi ste tu da se takmičite, da odgovarate na druge timove, da iznesete svoje argumente, tako da
ne znam, bilo kakva trema ili pritisak, na neki način više ni ne vidite publiku, samo ste fokusirani na to što radite. I ono što se tiče najvećih problema za, ono, u pripremi s tim stvarima, u suštini najveći problem jeste možda nedostatak novca da se ide na sve moguće turnire. A što, kao što je Teodora rekla, to je najbolja priprema. Najbolja priprema za debatu jeste da se ide na što više turnira. I sad, na primjer, ako živite u Britaniji, vi imate turnir svake nedelje, imate turnir u komšiluku svake nedelje, dok ako ste iz Srbije, u okolini imate dosta regionalnih turnira kao što su Zagreb, Budimpešta, ali to je dva turnira jednom godišnje i to je problematično. Tako da nedostatak resursa da se ide na te turnire, na primjer u Britaniji, gde dolaze ljudi iz Cambridgea, jeste nešto što je najveća barijera, na primjer, srpskim debaterima da se pripremaju, ali nadam se da će se to u budućnosti ispraviti sa uspesima koje ostvarujemo. Da, svako se nadamo i danas ste imali sastanak sa ministarstvom, pa da. Možda i oni mogu nešto urade po tom pitanju. Da li ste očekivali pobedu? Suštinski, mi smo znali da smo dobri, odnosno znali smo da dobro funkcionišemo zajedno. Išli smo na turnire pre toga, videli smo da su nam govornički poeni koji se dodeljuju individualno veoma dobri. Bili smo u finalima pre toga. Nismo nužno očekivali da ćemo pobediti, očekivali smo da ćemo dobro proći na turniru, tako da ovo jeste možda malo smo nadmašili ono što smo hteli, ali svakako smo verovali jedno u drugo, svakako smo verovali da možemo da uspemo, tako da, ono kao, nije nas mnogo iznenadilo. Teodora? Da, mislim, slažem se, zaista nismo se spremali s tom namerom da odemo i ostvarimo neke konkretne rezultate na tom turniru. Svakako smo bili jako sretni i u trenutku kada su objavili da smo pobedili, ja znam, cela delegacija skočila i to jeste bilo neverovatno donekle iznenađujuće, ali u svakom slučaju ako odlazite na svetsko prvenstvo i ako uložite toliko truda, vremena, između ostalog i novca, u to očekujete da ćete uraditi nešto. Imate podršku od ministarstva, to smo čuli, da li imate podršku od vaših fakulteta, ti si sa filološkog, ti si Miloše na pravnom, tako? Pa pravnik generalno dosta ulaže u debatu i to mi se sviđa i nadam se da ćemo još više stvariti saradnju sa njima u tom planu. Generalno, veoma sam im zahvalan i ovom prilikom im se zahvaljujem, zato što su oni isfinansirali participaciju i za mene, i za Ognjena, i za Janka, i za ljude koji su dolazili i išli sa pravnog fakulteta baš na ovaj turnir. Jedino razlika, zato što razlika u univerzitetima u Beogradu ne da svaki fakultet isto, tako da Teodora nije dobila novac od svakog fakulteta. Nadamo se da će za sledeće svetsko ili evropsko dobiti. Pričat ćemo, pregovarat ćemo s fakultetom. Nadam se sada kad smo ostvarili uspeh, kada smo se pokazali da ćemo imati više političkog kapitala. I da će fakultet to i ceniti. Da li možete podeliti sa gledovacima televizije Studentski grad neku anegdotu? Pa, suštinski... Bili ste prehlađeni, jel' tako? Pa da, suštinski najveći ono, izazov je bio taj turnir pred, pošto mi smo u Holandiji bili 20 dana, jel' tako nešto, zato što smo išli da se spremamo na jedan turnir u Tilburgu koji je bio ranije. Došli smo tamo s temperaturama, ja sam imao 39 i bilo je užasno. I pošto je njihov transport, odnosno transport za njih troškovi, bus plus i takve stvari kod njih su veoma skupe, zaključili smo da nam je najjeftiniji način, odnosno da ne bi umrli od gladi tamo, najjeftiniji način transporta da iznajmimo bicikle. Tako da bilo je veoma interesantno ići na turnir u 7 ujutru sa temperaturom vozići bicikl, odnosno kruzer koji ni ja ni ona pre toga nismo vozili, koji ima drugačije neke stvari. Dosta smo se gubili, tako da vrlo bilo interesantno i avanturistički taj turnir pre toga. Tako da, da, to je bila jedna od stvari koja je bila interesantna. Teodora, što ti kažeš? Pa ne, mislim, to je upravo najzanimljiviji deo. Nekoliko god je bilo zabavno voziti se po gradu, ja prosto, pošto se na toj bicikli koči se unazad, ja nisam navikla na to zamalo da padnem jednom. Jedno večer smo se vraćali sa turnira, isto tako bio je mrak, izgubili smo se, onda smo najzad na našoj kuću u kojoj treba da budemo i onda iz nekog razloga ključ nije hteo da radi, pa smo se uplašili da nećemo ući, da ćemo ostati napolju, ali devojka koja je živjela tu kod tog momka kog smo ostali, koji je prihvatio prosto da smesti debatere, nam je otključala i... Neko maler je sve bilo. Ali dobro, nije vas ni to sprečalo da postanete svetski prvaci. Kada je počela debata da vas interesuje? Kada ste počeli? Vi ste članovi Otvorene komunikacije, ali tako? Tako je. Ja sam suštinski, mene debata zanimala bukvalno od kad sam bio klinac. Ja sam, ono, od uvek sam te volao da se raspravim, da se svađam, ali nikad nisam znao kako se to kanališe, gde se to uči, kako se ta debata uči. I kad sam došao na pravni fakultet, ja sam čuo da postoji debatni klub, ali uvek nikako nisam uspevao da stignem da odem na taj kurs. Kao, uvek mi nešto iskrsne, aha, sad imam ispite, a sad sam zakasnio, neću sad ove godine. Ja sam konačno u trećoj godini, malo sam zakasnio, krenuo na taj kurs. I generalno, ono kao, naši koordinatori, Aleksandar Milanović i Nikola Sugari, su nas baš sve zainteresovali.
dovoljno da napravimo i neki, ono, da smo se pod jedan svi super družili između sebe, a pod dva, sve nas je fenomenalno zainteresovalo taj i kompetitivna strana debate i ta zabava koju smo doživjeli. I jednostavno, svi smo posle toga ostali tu. To je moja generacija, Ognjen Miladinović, baš koji je bio prvi govornik. Tako da, suštinski, taj početni kurs je nešto što je mene najviše, ono, zainteresovalo da ostanem u debati i da shvatim da je to neka stvar kojim bi ja želeo da se, ne nužno bavim, ali koji bi želeo da posvetim ovakav trud i ovako vreme, kao što posvećujemo. Teodora? Da, pa, mene je profesorka retorike iz Filološke gimnazije uputila na otvorenu komunikaciju koja je tada održavala malu školu debate. To je bio ubrzani kurs koji je bio preko vikenda i onda ja posle toga neko vreme, u suštini nisam znala da postoje početni kursevi. I onda sam upoznala preko drugarice jednog druga koji se raspravljao sa mnom 2 sata i onda me je pozvao da dođem kod njega na debatu. Tako sam krenula i to je bio jako mali kurs, u suštini jako malo ljudi je dolazilo u Tesni tada na debatu. Ali posle toga sam saznala za, to jest uputili su me na srednji kurs koji se tada nastavljao, koji je držao Ilija Ivanišević, koji je sada isto bio na turniru koji je prošao u četvrtfinale u kategoriji engleski kao drugi jezik. I ta, mislim, stvarno je bilo sjajno zato što čini se da ti ljudi prosto uzimaju od svog vremena volonterski, to drže i spremaju se i drže jako kvalitetne radionice. I pritom imate priliku da upoznate jako mnogo zanimljivih ljudi, je nešto što je mene isto zadržalo u debati. I pretpostavljam da ćete i dalje nastaviti da se bavite debatom. Imamo još malo vremena do kraja ovog razgovora, imam još nekoliko pitanja za vas. Da li se vi lično slažete i koje je vaše mišljenje da se debata uvrsti u nastavni program u Srbiji? Ja mislim da je to krucijalna stvar da bi ona... Mladi ljudi razvili kritičko mišljenje, moraju od malih nogu da se nauče da postoji drugi stav i da postoji gledanje nečije tuđe perspektive, da postoji preispitivanje svojih stava. I mislim da je debata, pogotovo ovaj britanski parlamentarni sistem, odnosno način na koji mi učimo debatu, te najviše tera da zauzmeš možda i da razmišljaš o stavima kojima nikad ne bi razmišljao. Tako da mislim da je krucijalno da se krene od što ranijih doba, mislim sad za početak od srednjih škola, ali na primjer u državama u kojima je debata ono kao na visokom nivou kao što je Velika Britanija, to se kreće već od osnovne škole i već na nekom bazičnom nivou ljude uče u osnovnim školama tu kulturu kritičkog mišljenja kroz debatu i mislim da je to baš krucijalna stvar za Srbiju i za razvoj ono, regiona i svega. Da li si ti, Teodora, slažeš? Da, definitivno. Mislim da je jako korisno, pošto nas debata uči specifičnom načinu sagledavanja problema, tako da vi morate da uzmete različite stvari u obzir, kao što je prvo zašto nešto radimo, na koji način je najbolje da to radimo, koje su sve interesne grupe koje to pogađa. I mislim da imamo dosta voljnih profesora koji žele da se uključu u to i žele da se obrazuju o debati da bi mogli da implementiraju to u svoje predavanje. Koji su vam neki dalji planovi, kada vas očekuju neka naredna takmičenja? Pa, suštinski, mi se sad spremamo za 2 velika takmičenja na koje bi trebalo da idemo. Ono, kao nismo se još u potpunosti dogovorili, zavisnosti od financije, naravno. To su Evropsko prvenstvo koje se održava u Talinu u Estoniji ove godine i Meksiko, svetsko prvenstvo u Meksiku sledeće godine, odnosno 2018. Naravno, sve ćemo imati financije da možemo da odemo na oba takmičenja i mislimo da na tim takmičenjima možemo da ostvarimo još veće uspehe, zato što mislimo da imamo još godine dana pripreme na kojima ćemo se, naravno, potruditi da još više osvetlamo obraz. U Srbiji, naravno, imaće tih manjih turnira na koji će... Monopol na ekonomskom, na kojim ne mislim da mi ne možemo da učestvujemo, zato što smo stariji, ali, na primjer, Danny Crane, na primjer, Budimpešta i generalno turniri u regionu, tako da bit će turnira, nadamo se da ćemo imati dovoljno financija da idemo na njih sve. A nakon završenog fakulteta, čime biste volili da se bavite? Evo, to je poslednje pitanje. U suštini, ja bih volila da se bavim zaštitom ljudskih prava i to je nešto što mi se iskristalisalo zapravo kroz debatu, pošto sam se susrela sa ljudima sa različitih fakulteta koji se bave tim stvarima i koji mogu da me bolje usmere, kako mogu da se neformalno obrazujem iz tih sfera, prosto pošto studiram Filološki fakultet, pa to očigledno nije nešto čime se primarno bavim. Miloše? Suštinski, ja od malih nogu želim da se bavim advokaturom, samo se sad to formulisalo i kanalisalo, tako da mislim da trenutno bih volio da se bavim poreskim pravom i mislim da će mi debata zapravo dosta doprineti u tome da se bolje raspravljam na sudu i da se bolje raspravljam generalno i da bolje kritički sagledavam određene slučajeve koje budu dobijeni sve tako stvari. Hvala vam mnogo na ovom gostovanju, želim vam mnogo sreće na nekim narednim takmičenjima i nadam se da se vidimo ponovo da pričamo o nekom novom uspehu. Hvala na pozivu. Bili su ovo Miloš Marjanović i Teodora Rešetar, koji su osvojili prvo mesto na svetskom univerzitetskom debatnom prvenstvu u Holandiji u kategoriji engleski kao strani jezik. Mi nastavljamo dalje.
Pre nego što pređemo na studentske vesti, reći ću vam da sve emisije možete pogledati putem našeg YouTube kanala RTV Studentski grad. Takođe, možete nas pratiti putem Facebooka, Instagrama i naravno našeg sajta www.rtvsg.rs. Ukoliko imate neki predlog, komentar, sugestiju ili pohvalu, pišite nam na aktualno@rtvsg.rs. Sada gledamo aktualne studentske vesti. Delegacija studenata Univerziteta u Beogradu razgovarala je krajem godine sa članovima Odbora za obrazovanje, nauku, tehnološki razvoj, informatičko društvo o izmenama i dopunama Zakona o visokom obrazovanju i formiranju udruženja studenata u Čačku. Aktivno učešće studenata u izradi zakonodavnog okvira stvorit će efikasan i uređen sistem visokog obrazovanja u Srbiji. Članovi delegacije najavili su organizovanje humanitarnog regionalnog studentskog festivala koji će okupiti studente svih univerziteta u Srbiji i regionu sa ciljem povezivanja mladih kroz kulturu, umetnost i sport, navedeno je u saopštenju. Studenti traže ujednačavanje troškova na fakultetima u Beogradu. Pod okriljima autonomije studiranje se proizvoljno naplaćuje. Državna revizorska agencija naložila je fakultetima da razjasne kako određuju visinu školarine i šta sve studenti zapravo plaćaju, jer je njihov izveštaj pokazao da su školarine proizvoljno određene bez objašnjenja o strukturi cene školovanja. Studentski predstavnici u isto vreme najavljuju pokretanje nove kampanje koje treba da pomogne da akademci plaćaju samo realne troškove. Ministarstvo omladine i sporta obaveštava studente da je raspisan konkurs za stipendiranje do 850 najboljih studenata završne godine osnovnih akademskih studija i do 400 studenata završne godine master akademskih studija sa visokoškolskih ustanova čiji je osnivač Republika Srbije za školsku 2016-2017. godinu. Ove godine, na inicijativu ministra omladine i sporta Vanje Udovičića, broj stipendista na osnovnim studijama je povećan sa 800 na 850. Svi zainteresovani studenti moći će da konkurišu do petka 27. januara. Konkurs za dodelu stipendija Fondacije Novi dobrotvori Univerzitetu u Beogradu za školsku 2016-2017. godinu otvoren je do 23. januara. Konkursom će biti dodeljena po jedna stipendija za studente sa grupacije prirodno-matematičkih nauka, tehničko-tehnoloških, medicinskih nauka i društveno-humanističkih nauka. Na konkursu mogu učestvovati studenti osnovnih akademskih studija koji se u akademskoj 2016-2017. godini finansiraju iz budžeta, a koji su redovno upisali ovu školsku godinu i imaju prosečnu ocenu najmanje 9. Stipendija zadužbine dodeljuje se 10 meseci u mesečnom iznosu od 10.000 dinara. U čast prerano preminulog kolege doktora Filipa Brkovića, studentski parlament Fakulteta političkih nauka, porodica Brković, Centar za društveni dijalog i regionalne inicijative i Fakultet političkih nauka Univerzitetu u Beogradu raspisuju konkurs za dodelu nagrade dr. Filip Brković. Pravo na apliciranje imaju studenti Fakulteta političkih nauka koji su završili osnovne studije u roku ne dužem od 46 meseci od početka studija sa prosečnom ocenom 9 ili više i koji su se istakli u pružanju doprinosa razvoju položaja studenata na fakultetu kao i unapređenju kvaliteta akademskog života. Kandidat koji bude najbolje rangiran od strane komisije dobit će novčanu nagradu u iznosu od 100.000 dinara. Prijave je potrebno poslati na mail studentski.parlament@fpn.bg.ac.rs do 19. januara. Nastavljamo dalje sa emisijom Aktuelno i govorimo o kulturi. Koje predstave i filmove ćemo moći da gledamo tokom januara u Domu kulture Studentski grad, kao i koji nas koncerti, izložbe, predavanja i tribine radionice očekuju, reći će nam Marina Lučić, ona je PR Doma kulture Studentski grad. Marina, dobroveče i dobrodošla u emisiju Aktualno. Dobroveče, Nikola. Dom kulture Studentski grad za 2017. godinu počeo je sa programom 9. januara, ali tako? Večeras je kulturni četvrtak, pa šta se sve to dešava? Jeste, pa mi uglavnom kada imamo 2, 3, 4 programa dnevno, onda ih nekako nazovemo kulturni utorak ili kulturni četvrtak. Uglavnom se to
poklopi da bude ili utorak ili četvrtak. Ono što se trenutno dešava u Domu kulture jeste gostovanje Beogradskog dramskog pozorišta sa predstavom Moje dete, onako sa pozamašnom glumačkom ekipom. Prikazuje se film Mogu li da uđem, umetnice Koštane Banović, video umetnice i rediteljke, ona predaje inače u Holandiji, i razgovaramo o Chestertonu. To je pisac, jedan od omiljenih Borgesovih pisaca u klubu knjižari Magistrala, tako da je to uzbudljivo i zanimljivo. Svi sadržaji su počeli, evo sada je negde 15 do 9, tako da mogu da se priključe. Muzika, muzički program, koje koncerte ćemo slušati? Pa mi smo započeli ovu godinu onako praznično i malo sa mirnim koncertima. Slušali smo Dalidu Gramošu sinoć, slušat ćemo Nevena Šobajića na klaviru i Orferiju ansambl za ranu muziku će isto nam doći sledeće nedelje. I naravno, svi koncerti su besplatni. I da ne zaboravimo svirke u Bistrovu, tako, četvrtkom od 16. Tako je, tako je, Martine, svirke da. Četvrtkom od 16. Mi imamo jedan gudački kvartet koji onako svira popularnu muziku i to smo videli da gosti Bistroa onako dobro reaguju na to. A šta je pripremio urednik muzičkog programa i da li će menjati te devojke, vidjet ćemo. Iako je prijatna atmosfera, moram jest, to da jeste, kažemo. Mnogo je toplo, lepo. Ušuškano, lepo. Jeste, Bistrovo je stvarno jako lepo, tako da je to... Dođite, nije, studenti. Tako i nije ni skupa kafa, nekad ovaj, planiramo da pravimo i malo neke večere društvenih igara, ali to o tom potom u Bistrovu. Pričat ćemo svakako, da, nadam se i o tome. Ko ćemo, bit će zanimljivo. Večeras jedna predstava, šta možemo još da očekujemo do kraja meseca? Gledat ćemo Ženski orkestar Narodnog pozorišta, gledat ćemo Crvena, predstavu Grad teatra Budve, glavna uloga je tu Branislav Lečić. On nam dugo nije bio i nije igrao dugo u predstavama koje su gostovale kod nas, tako da eto, očekujemo Branislava Lečića krajem januara. Imaćemo i dve ispitne predstave studenata Univerziteta u Prištini, Kosovska Mitrovica. Oni vredno spremaju svoje ispitne predstave kod nas jer nemaju scenu i onda ih izvedu na našoj sceni u velikoj sali i to stvarno budu ozbiljne predstave. I to, te predstave su besplatne. I besplatne su sve. A ove ostale su 200 dinara. 200 dinara, da. Delit ćemo karte i preko Facebooka. Tako da je to pratite. Neka vas prate redovno, neka da. Neka se zaprati naša stranica ko ne prati i eto, možda dobije neku kartu za predstavu. Šta nam likovni program ima i da grudem priprema za ovaj mesec? Da, dve izložbe su u toku u Maloj velikoj galeriji, a očekuju nas još dve krajem januara. Jedna je Prošireno polje, treća smena, onako već čuvena januarska radionica. Prošle godine za temu je bio noćni rad, to je sve ono što je vezano za noć i radionica se dešavala tokom noći. I onda su svi oni koji su učestvovali na radionici dobili sveske i oni su njih popunjavali tokom godine. I sada će biti u stvari izložba tih radova što su prispeli i likovna umetnica Ana Vujović je 30. januara otvoriti svoju izložbu u Maloj. Budućnost se ponavlja. Tako je, Budućnost se ponavlja u Maloj galeriji. Ono što je zanimljivo za obe izložbe, njih će pratiti jam session svirke. Tako da, eto, bit će malo nesvakidašnje otvaranje. Ja znam da možda studentima onako nekad deluje da su to kao samo za umetnike, njihove prijatelje i porodice izložbe i otvaranja, ali stvarno i pozivamo da se vrate u galerije i da pogledaju, ako može u nekoj pauzi učenja, stvarno da se pogleda izložba pa da se vrate. Da, svrate iz centrale do Bistroa, pa iz Bistroa malo do tako, velike male galerije. Pripremati jednu radionicu, informaciona pismenost, šta ova radionica obuhvata? Tako je, pa ta radionica, ta predavanja su već počela kod nas u biblioteci, nastavit će se onako malo ozbiljnijim tonom ove godine. Predavanja drže naš kolega Obrad i upravnica biblioteke Nevena Tomić. To su predavanja koje se tiču stvarno studenata. I korisna su zaista. Jako su korisna, a odnose se na pretraživanje kako interneta, tako i literatura. Onako, dosta je širok skup tema kojima se, mislim, bave Obradi i Nevena. Potrebne su prijave za radionicu, nije neophodno, ali eto, ako hoćete da osigurate mesto u prvom redu u biblioteci,
biblioteka@dksg.rs i na našem sajtu isto i našem mesečnom štampanom programu isto ima više detalja, dele se i flajeri u biblioteci, pa mogu svi da svrati i da bolje na vreme da se prijave, zato što je broj mesta ograničen. Svi koji imaju problem sa pisanjem seminarskih radova, svi oni koji pripremaju diplomski, mogu da dođu i svo to znam da uglavnom komisija i vraćaju, mentori vraćaju nedobro citirane izvore i sve to onako može da se nauči kod Nevena i obrade i onako malo, da malo rastrećeni uđete u pisanje seminarskih, a i diplomskih radova. Svakako ćemo i mi pokušati sa predavačima da najavimo tu radionicu. Da. Počinju one stare, dobro već poznate radionice. Je, evo, utorak, ako se ne varam, počinje radionica AFC, ali tako? Tako je, krećemo sa novom radionicom filma, osnove filmske režije. Mi smo onako rešili da malo promenimo koncept tih predavanja. Neće biti isti predavači koji su bili dugo godina. Malo smo uveli neke malo poznatije ljude i stvaraoce koji se bave filmom i neke, naravno, stare saradnike Akademskog filmskog centra. Radionica se plaća. Plaćaće se 3.500 mesečno, jeste, ali mislim da je to onako dobra. Nije toliko skupo ako se pripremate možda za Fakultet dramskih umetnosti ili prosto hoćete da naučite neke osnove filmske režije. U Akademskom filmskom centru postoje kamere i uvek se na kraju u stvari može da se snimi film, što je onako dobra prilika da se izađe na teren i konkretno da se vidi šta znači snimati film i kako to izgleda. Želimir Žilnik, on će na kraju održati... Kao i prošle godine. Jeste, master klas i to je onako isto veliki reditelj od koga ima šta da se čuje. Dakle, još jednom da kažem da radionica počinje 17. januara i 3. do juna 2017. U okviru filmskog programa Panorama, koje filmove ćemo moći ovog meseca da gledamo? Pa, ja bih preporučila Inkarnaciju, film koji nas sad čeka za... To je sada, za vikend sutra. Jeste, i to je jedini domaći film koji ćemo gledati u toku januara. I onako, dosta je zanimljiv. Imao je premijeru u decembru. I nije toliko, ja mislim, prošao medijski zapaženo, ali ja sam gledala trailer i to stvarno izgleda dosta interesantno. Mladi reditelj Filip Kovačević je režirao taj film. Gledat ćemo film Neruda, to je onako nešto što bih ja vikenda, volala tako je da... Samo u petak da odgledam, jeste, samo u petak je, u maloj sali od 18.20, o čuvanom čileanskom pesniku i Nobelovcu Pablo Nerudi. To je inače film koji je kandidovan za ovog godišnju nagradu Oskar za najbolji strani film. Gledat ćemo film Požar na moru koji je pobedio na prošlogodišnjem festivalu u Berlinu i još par filmova će Beskrena biti. Beskrena poezija, Gospođica nemoguća i Ljubavnici i despot. I za ove filmove ulaz je besplatan. 200 dinara je ulaz. 200 dinara je ulaz, da. Očekuje nas od 26. do 29. i festival indijskog filma. Tako je, to je nešto što je već onako malo zapalilo našu Facebook stranicu i vidim da je dosta interesovanja za festival indijskog filma u saradnji sa ambasadom Indije. 3 dana, onako, veliki broj indijskih filmova će biti prikazan. I to može onako da bude interesantno. Ulaz će biti slobodan i eto, malo ta bolivudska produkcija je sad u ekspanziji, pa eto da vidimo šta se snima i u Indiji. I svi filmovi će biti prikazani od 18.21 čas. Dakle, odmah posle čitaonice mogu, tada će se možda već na nekim fakultetima i završiti ispitni rok. Ispitni rok, pa ja se nadam da hoće. Marina, da li želiš još nešto da najavimo za ovaj mesec? Volila bih da najavimo jednu tribinu koja nije ušla u mesečni program. To je već naša standardna saradnja sa psihološkim savjetovalištem za studente. Pričamo o tome. Krajem januara, tačnije 29. ćemo imati tribinu na temu razlike između life coachinga i psihoterapije i verujem da će onako biti to studenti nekako i vole. Vole, te tribine stvarno su onako, te teme su zanimljive, ali eto, ako neko ima dilemu odlaska na psihoterapiju, u stvari da zameni psihoterapijom nekog life coacha i da uči od njega o životu, eto, na toj tribini ćemo naučiti razlike između psihoterapije i ove druge teme. Marina, hvala ti mnogo na ovom gostovanju i nadam se da se vidimo ponovo uskoro. Vidimo se, hvala vama. Mi, poštovani gledaoci, prelazimo na sledeću priču.
Prigodnom svečanošću i uručenjem nagrada Marija Ilić Agapova, Gligorije Vozarović i čitalac godine, Biblioteka grada Beograda obeležila juče svoj dan i 86 godina od osnivanja. U prethodnih godinu dana Biblioteka grada Beograda, uprkos smanjenju broja zaposlenih za 40, premašila je veoma ambiciozan plan, te su tako imali 147.000 korisnika, pozajmili 1,8 miliona knjiga, održali 3.000 programa sa više stotina hiljada posetilaca i nabavili 70.000 knjiga. U narednim minutima sledi pregled kulturnih dešavanja. Prvi koncert Beogradske filharmonije u 2017. godini biće održan 13. januara u 20 časova na Kolarcu i posvećen je grandioznoj Brucknerovoj sedmoj simfoniji. U okviru ciklusa za znalce svoje tumačenje ovog remek dela simfonijske muzike predstavit će stari znalac orkestra, dirigent Christian Mandel. Filharmonijske znalce očekuju intenzivnih 70 minuta muzike koje u četiri opsežna stava pokazuju širok spektar ljudskih emocija. Od duboke patnje do triumfalne radosti, od tragike do životne vedrine. Sedma simfonija je Antonu Bruckneru donela najveće priznanje koje je dobio za život i danas je ostala jedna od njegovih najpoznatijih dela. U Velikoj dvorani Sava centra u subotu 14. januara nastupit će Simfonijski orkestar i hor RTS-a sa veoma interesantnim programom i značajnim gostima. Ansambli muzičke produkcije RTS i maestro Bojan Suđić najavljuju spektakularan praznični muzički program sa hitovima umetničke muzike. Užitak će upotpuniti dečiji hor i hor Kolibri. Među gostima jedinstvena Sonja Kalajić, umetnica na testeri. Beogradski novogodišnji koncert počinje u 20 časova, a ulaznice po ceni od 800 do 1.300 dinara mogu se kupiti na blagajni Sava centra i preko prodajne mreže Eventim u poslovnicama i online. U svetu priznata i prepoznata kao kraljica bluza, gitaristkinja Ana Popović iz Los Angelesa stiže u subotu 14. januara u Mixer House pred beogradsku publiku. Ovoga puta Ana Popović će publici predstaviti svoj novi i u dosadašnjoj karijeri najambiciozniji projekat Trilogy, izdanje u kojem je objavila čak tri albuma u jednom. Koncert počinje u 21 čas. U nedelju 15. januara u 16. časova u Velikoj dvorani Sava centra biće održan tradicionalni godišnji koncert Beogradskog baletskog studija Adagio pod nazivom Baletski snovi. Na sceni će se naći male i one nešto starije balerine uzrasta od 3 do 12 godina koje će prikazati svoje baletsko umeće uz dečiju muziku domaćih i stranih autora, klasičnu muziku, instrumentalnu muziku i muziku iz poznatih mjuzikla. Cena ulaznice je 700 dinara. Kulturni centar Grad organizuje u nedelju 15. januara od 20 časova izuzetan događaj otvoren za sve zainteresovane kabaretsko veče posvećeno Erti Kit. Erta Kit je bila američka plesačica, glumica i pevačica. U toku svoje višedecenijske karijere ostvarila je dosta toga i ostavila neizbrisiv trag. Program počinje u 20 časova, a ulaz je besplatan. U nastavku još nekoliko vesti koje su se dešavale krajem, odnosno početkom godine. Studenti Ekonomskog fakulteta Univerziteta u Beogradu ponovo su pokazali humanost i novcem prikupljenim na humanitarnim žurkama Studentskog parlamenta Ekonomskog fakulteta obradovali mališani Zvečanske 7 novogodišnjim poklonima. Ovo nije prva akcija studenta. Za prethodnih nekoliko godina sakupljeno i donirano u vidu opreme medicinske preko 15.000 evra različitim dečijim klinikama u Beogradu sa tendencijom da se ova praksa dalje nastavi, kažu predstavnici Studentskog parlamenta Ekonomskog fakulteta. A na čvrst zagrljaj i osmih i lepu reč niko ne može ostati imun, pa su tako Beograđane besplatnim zagrljajima pre nekoliko dana oduševili studenti Filozofskog fakulteta usred Knez Mihajlove ulice. Međutim, akcija se nastavila i pod drugim sloganom, zbog čega su tek zapljuštala grljenja. Ovaj ogled traje dva dana, a prvog dana stajali su vezanih očiju i raširenih ruku, dok je iznad njih visio natpis "Besplatan zagrljaj, jer zagrljaj leči". Iako im je prišao veliki broj ljudi, nisu imali toliko uspeha kao drugog dana. Sutradan su oni uradili nešto drugačije, isto su vezali oči, raširili ruke, stavili natpis, ali su dodali i mentalne bolesti koje zagrljaj može da izleči. Eto, vi sada i vidite kako je to izgledao.
izgledalo, oni su naveli depresiju, anksioznost, šizofreniju, bipolarni afektivni poremećaj, klaustrofobiju i poremećaj ličnosti, a uspeh koji su imali je iznenađujuć. Od dece preko sredovečnih ljudi, ali i baka i deka, svi su želi da dobiju njihov zagralj. Lekovito dejstvo zagralja isprobali su mnogi i otišli su nasmejani ova tri studenta psihologije: Jovana Tasić, Milan Čolakov Stanojević i Tamara Spasojević, su pozvali sve da podrže i prihvate osobe sa mentalnim poremećajima kao što su i oni to uradili. A 20-godišnja studentkinja Fakulteta digitalnih umetnosti Milica Simonović napravila je video koji je oduševio preko 5 miliona ljudi, u kojem je od klikera napravila tortu. Taj projekat je napravljen kao ispitni rad u okviru predmeta Uvod u animacije. Ova vrsta animacije zove se objektna, kada se od raznih predmeta pravi nešto od čega se inače ne pravi, a treba da imitira taj drugi predmet, kao što je torta od klikera prikazana u videu, kaže ova talentovana studentkinja. Milica je tek druga godina studija, a već sada pravi projekte zbog kojih i profesore sa fakulteta ostavlja bez daha. Ovo bi bilo sve što smo vam pripremili za ovaj četvrtak, 12. januar. S obzirom da na većini fakulteta počinje uskoro ispitni rok, ja vam želim mnogo sreće, dosta položenih ispita i ne zaboravite, nije važno koliko si puta u životu pao, već koliko si puta prijavio ispit, izašao na njega i pao, reče Sreten Ćićo Srećković. Ostanite dalje uz program Televizije Studentski grad. Ja vam želim prijatno večer.